Tata, da čestitam. Hvala. Svaka časta. Ti kako se zoveš? Minja. Minja, da. Ona je, kaže, nalazila paru, ali kući. A ja mislim da će završiti. Da, kada su više para da. U pogači, onda da, da, naće. Da, onako ovako, kako mi ponekad uradimo. Sreća, da. A sad? Sad prvi put u životu da biješ. Da. Je se nadala nešto kad se pošla? Ne, uopšte. Nije ti palo na pamet. Pa kak... ja sam mislio. Ti si? Ja sam mislio. Ti si mislio da će da. Dobije? A... Ne, ja sam mislio da ću da ja. Da će kod tebe da bude. I kako, kad si otvarala, opiši mi kako je. Pa ne, ja sam stavila pogaču na sto dok skinem jatunu. I onda je moj tata slučajno onako uzeo i video da ima... A, znači tata je video. Evo je tata da proba pogaču i eto, naši, da, su, dobro. Naši smo pa... Dobro, da. Čestitam, tu i deka. Može, može. A, deku, bravo. Odlično.